Šefe, zdravo. Jel mogu da te pitam? Šta je ostalo još? Završen sloj. Završen sloj. Kad će biti? Sutra. Sutra. Ovo za sada sve okej? Pa ne može, danas mnogo je vruće, da. Trotoari? Trotoari gotovi, dekad. Napokon to nije bilo trotoara, sad je. Reci mi, je li to za sad, sutra kad završite, završeni su radovi ovdje. Koliko je dužina? 250 metara. 250 metara. Koliko se utroši asfaltovo? Danas oko 240 tona. Koliko? 240 tona danas. Sa sutrašnjim ili do sad? Sutra je 160. Još 160. Dobro, ide dobro. Jeste malo vrućina, ali vas je malo i vreme poslušao.